Srbija je pre nekoliko dana zvanično ušla u crveno ljubičastu zonu sa preko 50 zaraženih na 100.000 ljudi u poslednjih 14 dana. Juče smo prešli granicu sa više od 1.000 obolelih u roku od 24 sata. Danas smo imali novi crni rekord sa 1.328 novo obolelih, ali ono što još više zabrinjava je prognoza koja se pogoršava praktično iz dana u dan. Naime, obistinila su se predviđenje profesora doktora Petra Kočovića koji mesecima uz pomoć matematičkih formula i proračuna prati kretanje pandemije u celom svetu, da će Srbija već krajem oktobra ući u takozvanu crvenu ljubičastu zonu. Međutim, poslednje računice govore da je situacija ozbiljnija nego što je izgledalo pre desetak dana. Prethodni proračuni su pokazivali da bi tokom pika trećeg talasa vrednost mogla da dostigne 65 zaraženih na 100.000 stanovnika u Srbiji, ali sada je na grafici jasno vidljivo da je kriva koja predstavlja tok epidemije u našoj zemlji znatno viša, te da bi mogla da dostigne vrednosti od preko 100 obolelih na 100.000 građana.